Dobrodošli na kanal Uradi sama ideje za kreativce. Danas pripremamo fenomenalnu kremastu keks tortu. Ovu tortu me naučila baka da pravim još dok sam bila tinejdžerka. Jako je jednostavna, jeftina, a ukus je fenomenalan. Kremasta kombinacija ukusa čokolade, kafe i ruma uz keks osvežava i seća na neke stare, dobre ukuse. U 200 ml mleka ćemo razmutiti dve kesice pudinga od čokolade. Dodajemo 6 kašika šećera. Ukoliko volite slađe, dodajte 8 kašika. Dobro promešajte kako bi se puding lepo razmutio. U šerpicu sipamo 500 ml mleka i stavimo da se kuva. A kada mleko provri, smanjujemo vatru i mešajući postepeno dodajemo puding koji smo razmutili u mleku. Dok se puding hladi, skuvat ćemo Neskafu i ostaviti da se ohladi. Možete i domaću kafu skuvati, ali je procedite. Ja sam puding prekrila kesom kako se ne bi stvorila ona korica. U ohlađen ili dobro prohlađen puding dodajte 100 g margarina i mutite mikserom kako bi se lepo sjedinilo. I kako bismo dobili finu kremu. U jednoj činiji ćemo promešati ohlađenu kafu sa malo mleka. Pa ćemo dodati rum. Rum dodajemo po ukusu. Predivno miriše. Evo vidite koliko fali u bočici, toliko sam dodala. Mada nećete pogrešiti ako dodate i više ruma. Umakat ćemo keks i ređati ga na tacnu. Preko keksa dodajemo polovinu pudinga. Lepo razmazujemo. Pa opet dodajemo red keksa. Trebalo bi od ove količine da ispadne 3 reda keksa i 2 reda pudinga. U 150 ml kisele vode ćemo umutiti jednu kesicu čokoladne šlag kreme. Evo vidite kako treba da izgleda. Čvrsta lepa krema. Tortu filujemo šlagom. Ja sam ju ukrasila uz pomoć viljuške. A zatim narendala malo čokolade preko. I ostatkom šlaga dodala detalje. Tortu stavite u frižider preko noći i uživajte ukusu. Nadam se da će vam se dopasti i da ćete ostaviti like ili komentar. Ako ste prvi put na kanalu, obavezno se prijavite. Prijavljivanje je besplatno. A mi se vidimo neki drugi put. Želim vam lep dan. Uživajte. Ćao!